Došli smo iz svih manjih i većih mesta sa Kosova i Metohije. Iz Goraždevca, Gotovuše, Zubinog potoka, Banje, Šilova, Gračanice, Sočanice iz Ugljara. Došli smo da nas vidi međunarodna zajednica, da nas čuje. Da čuje o našim problemima sa kojima živimo već više od dve decenije. Kada su nas bombardovali 1999. pod izgovorom da zaštite ljudska prava Albanaca na Kosovu i Metohiji, međunarodna zajednica kao da nije videla, kao da nije znala da na ovim prostorima živimo i mi Srbi već vekovima. Pa ja pitam, gde su naša prava? A svako od vas zna kako živi i kako je nekad nepodnošljivo teško, samo što sada to nekad konstantno traje, kao da nema kraj našoj muci. Ovde sam kao prosvetni radnik i roditelj da u ime svih zatražim da nam se ne uskraćuje elementarno pravo na zarade, na normalan život. Ovim što vlada u Prištini zabranjuje dinar, ona dobro zna da nije to puka zabrana dinara. To je mnogo više od toga. To je u stvari katanac na sve srpske škole, a samim tim i pravo na školovanje naše dece. Ako neko misli da možemo da funkcionišemo bez upotrebe dinara, vara se. Mi smo ovde da zatražimo da nas neko u Evropi čuje i urazumi vladu Prištini da utiče na njene sulude odluke, jer prosto je neverovatno da ova odluka ostane na snazi. Šta se od nas traži? Da ćutimo, da se povinemo svakoj odluci koju Priština donosi, da idemo na administrativne prelaze da podižemo plate. Da li je to moguće? Svi mi okupljeni verujemo da ima oni koji uviđaju da nam se ovakvom odlukom osporava pravo na rad i slobode koje su svuda u svetu podrazumevaju. Kažu, možete da otvarate račune, a ja pitam na osnovu kojih ugovora, a da su prihvatljivi za banke koje funkcionišu po kosovskom sistemu. Svi dobro znamo da je to neizvodljivo. Kako da škola i obrazovanje srpske dece funkcioniše u ovakvim uslovima nesmetano? Vezuju nam se ruke, ukidamo mogućnost da se naše škole osavremenjuju, digitalizuju. Ne postoji način da poboljšamo nastavu. Ovakvi životni uslovi su odavno zaslužili osudu međunarodne zajednice. Kako će deca da primaju stipendije, dečiji dodatak? Kako će škole da vrše nabavku sredstava za rad? Od krede i suđera do računara i interaktivnih tabli. Kako će bez dinara srpska porodica? Ukidanjem dinara ukida se lični dohodak. Zabrana dinara ne samo što nam otežava normalan život, ona kao da i želi da ga zabrani ovde na Kosovu i Metohiji. Mi okupljeni ne možemo drugačije da tumačimo ono što se sada dešava. Šta nam onda govori ovakva odluka? Podrži da li nam se kaže da se podržava progon Srba? Nadamo se da nije. Nisam političar, a niste ni vi, i ovo nije nikakav politički govor. Ovo je samo vapaj mene kao majke i nastavnika da nas zaštite od nepromišljenih i ishitrenih odluka pojedinaca. Pozivam sve relevantne činioce iz međunarodne zajednice, pozivam našu državu da učine sve kako bi zaštitili svakog od nas i omogućili naš opstanak na Kosovu i Metohiji. Nadam se da će nas čuti svi koji treba da čuju iz demokratskog sveta, da će nas razumeti i da će delovati, a ne sažaljevati se nad nama. Nama trebaju njihove jasne odluke prema onima koji nam ukidaju život, jer po svim dogovorima naša država ima pravo da finansira ovaj narod, prosvetu, zdravstvo, penzije, socijalne usluge. I na kraju, dozvolite nama prosvetnim radnicima da se javljamo iz učionica, a ne da se okupljamo skupovima. Dozvolite našim učenicima i roditeljima da slave njihove uspehe na takmičenjima. Pokažite deci da neće biti diskriminisani i kada uče o slobodi i pravima, da znaju da se te slobode podrazumevaju i za njih.